ne može da radi bilo ko na Pinku, isključivo profesionalci, drugo ljudi koji stvarno mogu da donesu dobre rejtinge. Ovo je ozbiljna televizija, ovde ne može da radi neko zato što mu se radi ili zato što je zalutao da se bavi televizijom. Rade ljudi koji su debelo odmere, projektovani za određene pozicije koje vrše na TV-u. I zato ti pozivaš... Tako da ne može ovde da se desi da neko iz tehničkog osoblja postane speaker jutarnjeg programa. Mislim, to se dešava vrlo na drugim televizijama, ovo da vam kažem, ali i na Pinku ne može da se desi. Dakle, priučeni, doučeni iz Konca i Konopca ovde ne mogu da rade ozbiljne stvari. Znači, svako ima svoju ulogu. Evo nas jutros na Slavi, prvo možete vidjeti kakva je frekvencija saobraćaja i evo ja sam teo da ti pariram u ovom bež stylingu jutros, draga Dea. Ovde uveče božanstveno izada ovaj plato kad se popala sva ova, da kažem, ova ukrasna rasveta i to izada baš izuzetno, izuzetno što se kaže, ovo je kao jedna vrsta amfiteatra sa kojem može naravno se posmatra božanstvena fontana kad menja boje i sve ono što je da kažem, interesantno ovde upravo na čuvenom skveru Slavija. Ono što smo jutro steli da kažemo, evo danas su srednjoškolci krenuli u školu i obzirom da su oni kao mlada generacija neko ko servira trendove, ko nas apsolutno obaveštava o svemu što je aktuelno i svemu onome što je bitno u 21. veku, upravo ovde na Slaviji imamo sve što je bitno za naš grad, da stavimo hashtag ili u današnje vreme neku vrstu smernice ili usmerenje i stavimo hashtag Beograd. Danas može, na primjer, da bude hashtag da naprave, pošli smo u srednju školu, prvi dan srednje škole, a, kažem, upravo oni, da kažem, mladi ljudi, oni upravo u 21. veku daju taj futurizam i, da kažem, koriste upravo hashtagove, koriste internet, Facebook, Instagram i sve ono što je bitno da bi mogli u današnje vreme da funkcionišemo. Takođe, izuzetno ovde, da kažemo, posađeno razno ovo ukrasno bilje,